Kad je jednom vladala korona, nabrao sam cveće Jorgovana. Jorgovane, moje divno cveće, nema cure koja tebe neće. Jorgovane, moje divno cveće, nema cure koja tebe neće. Sad Jorgovan više ne miriše, a kapelan za njemu uzdiše. Jorgovane, cveće moje plavo, tebe voli i staro i mlado. Takve su nam sve na svetu stvari, pa i čovek kad jednom ostari. Kad ostari on obori glavu, pa ne gleda ni crnu ni plavu. Kad ostari on obori glavu, pa ne gleda ni staru ni mladu.